Evo, dragi moji subscriberi, minus 10 je na polju, 8 sati ujutru. Sada ćemo vidjeti test kako će Zafira da upali na tako niskoj temperaturi. Idemo. I evo nas unutar Zafire. Kao što se vidi, flaša je dobro zaledila. Led. Malo ćemo da mu damo kontakt. Temperatura minus 11. Znači, bit će hladnije. Sada ćemo da probamo. I kao što se vidi, dobro je to upalilo, nije to tako loše, imajući u vidu da je temperatura dobro u minusu. Znači, minus 11 je trenutno. Yeah.